svima ljudi, sa vama je Dule sa kanala Gamer Serbia i danas ćemo snimati bilijar. I hajde da krenemo. Prvo ćemo pokupimo ove kojnice. Spin da vidimo da li imamo za 27 minuta. Ništa. Dobro. Idemo dalje. Moramo sidni pošto smo izgubili. Dobro. Ja ću samo malo smanjiti zvuk. I hajde da vidimo ko će prvi da dobije loptu. Malo ćemo sačekamo, izgleda. Evo ga. Ja ovdje. I ovako. Vidimo. Ušla je jedna. Dvije su ušla, aha. Evo ovo možemo. Ne. Ušla je i ova. Ne mogu da verujem. Dobro. Da vidimo kako će ovaj se odigra. Dobro. On je izabrao tu. Sad nema ništa. Da. Dobro, ima tu, ali moraš baš da ga naciljaš. Dobro, ja imam ovu. To ćemo ovako. Ovako. Dobro, ovo smo odblokirali od moje. Sad imamo ovu žutu i ovu plavu. Znači pokušam sad ovako. Pa ima samo ovu. Da vidimo da će... Daško, imaš ovu žutu. Dobro. Evo ga. Koja mi je ostala? Joj, ja to nisam video. Tu ladno uopšte nisam vidio. Ja ubacio sam njegovu i namjestio ovo. Kako to nisam video? Ne mogu da verujem. Ovo sad. Dobro. Sad ovdje ja moram da namestim. I dobro, ovo je bilo teško. I ubacio sam. Napišemo good game. Stvarno, bravo, super. Neću, hoću s nekim drugim da igram. Super, kao što vidite. Lepo smo ovo odigrali. I krećemo još jedno. Da mi se učita. Meni je, ako vidite, pun internet. Samo što njemu izgleda. Evo vidite, ovdje imam koje ja štapove sve imam.
Tako da, sad će nam stignuti za nove levele. Ne, to je vama ovo sad sve. Dobro. Logično da ću ovo da udarim. I još da malo se raznem. Dobro, ovako. Izvinite što je malo pošto da to me jedan, da Alex Atkins 43 me je pitao, imat ćete njegov kanal u deskripciji, veliki pozdrav za njega i pitao me kako snimam ja ovako kako pričam, a bez facecama. Pa ja dobro nisam mogu, ja preko slušalica i zato možda malo me slabije čujete, ali ja ću se potruditi, ne mogu sad da se derem ko neki magarac, ali dobro, nema veze, popravit ćemo mi to. Dobro. Inače sad će da skoro, ja mislim da će sad svaki dan svaki dan će da izlaze klipovi kad počne zimski raspust. I to. Dobro, ovo ćemo sad. Dobro, ovo nisam dobro odigrao, ali nema veze. Idemo dalje. Bacio ih. A da je on. Dobro, ovo je promašio. Ja, sad sam ga ja zeznuo. Dobro. Dobro, da vidimo šta će sad on da uradio, ništa ovdje nije ništa specijalno uradio. I ja ću da idem ovu, samo polako da ga nanišem. Tako, onda ćemo ovo. Ja ću da dolamim, pa ako ode negdje ode. Dobro, znači nigde nije. Namestili smo sad kako nam dođe lopta kad ovaj promaši. Dobro, ovaj neće tu promašiti. I ovo pogađa. I ovo vidimo brže. Ne prođe vrijeme 10 minuta. Evo ga, jedna. Ljudi, da li ćemo uspjeti dve? I pobjedili smo, bravo. Sad ću mu napišem good game. Good game. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i komentar. I ako niste, pretplatite se na kanal. Pozdrav!